Sanja, dobro došla u radijsko izdanje emisije Sve po spisku sa Škundrićem i nadam se da ćemo sada imati više sreće i da ćeš me svakako bolje čuti, jel? Hvala lepo, bolje vas našla. Eto, nadam se da će moja informacija biti korisna. Dobro. Eto, uspeli smo nekako da se izborimo, za sad još uvek se dobro čujemo, pa hajde da požurimo da ne bi ostali samo na jednom pitanju. Ne znam koliko ste da budem provokativan i da postavljam neka pitanja koje zanimaju i mene kao i sve slušalce moje emisije, a i generalno sve ljude koji prate medije, ali bit ću fin. A sad svi nek iz te finoće izvuku istinu ili ne. Za sam početak, Sanja, pitaću te da li je Zoran Milinković, oprostićeš mi ukoliko sam pogrešio prezime, Zoran znam da se sigurno zove, idejni tvorac vaše grupe i da li ste nadali zapravo ovakvom uspehu ili je možda negdje postojalo razmišljanje da je to samo nešto što je trenutno aktuelno i što je trenutno prolazno? Tako je, Zoran Milinković je idejni tvorac naše grupe i ovog našeg brenda, nazovi. I sad, mislim, ta načelno, mi smo se nadali da će naša grupa da deluje van granica naše zemlje prevashodno, ali nekako, eto, sudbina nas je navela da ipak krenemo ipak od naše zemlje, što nam je sada jako drago i nikako uopšte nismo se nadali da ćemo dostići ovakav uspeh, niti smo imali tu ideju uopšte u našim glavama. Ali svakako nismo mislili da će biti nešto prolazno ili jednokratno. Mi smo se 100% dali u svaki segment ovoga, tako da ni slučajno nije moglo tako da se odvije. Ali ovo je sad naš put i prezadovoljna smo. E da, sad, to je nešto što me zanima. Rekla si da je to vaš put, a mi u medijima sada čitamo da grupa Hurricane ne postoji, da su ostali neki nastupi da se odrede do septembra meseca, da ćete najvjerojatnije objaviti novi CD i da će se tu staviti tačka i da više ne dajete intervju i da je ovo zapravo ekskluziva, da je ovo posljednji intervju. I sve ovo sad što sam napomenuo, ja vjerovatno neću dobiti odgovor ni na jedno to pitanje, jer ste se oglasile i zvanično kako vaš PR, tako i vi na vašoj fan stranici, pa ću se ja i dalje držati karijere i postojanosti grupe Hurricane, jer postojite još uvijek, kako ste i objavile, do septembra meseca. Ono što mene lično zanima, nešto sam i pominjao na samom početku, a čini mi se da i pojedine ljude zbunjuje, a to je čija ideja zapravo za naziv grupe? Ja, evo, priznaću pa nek ispadim glup u društvu, ne znam još uvek da li je Hurricane, Hurricane ili kako li se već to zove. Meni je to nekako komplikovano za izgovoriti, zar nije mogao neki jednostavniji način kada je naziv grupe u pitanju, ili baš Hurricane, ili kako li se već izgovara i kaže, to ćeš ti najbolje da objasniš. Pa naziv grupe je bila iskreno Zoranova ideja, zato što mi jesmo počele na Karibima gde se jesu desili ti uragani. I sad naš naziv može zvučati kao da ima negativnu konotaciju, ali to zaista nije tako. To je trebalo da zvuči kao uragan pozitivne energije, seksipila ženstvenosti, talenta i svega moguće dobrog što može da se desi jednoj muzičkoj grupi. E sad, vas je tri i ono što ja mogu da negde primetim gledajući vas, s obzirom na to da nisam imao prilike lično da vas upoznam, potpuno ste različite. Sanja, Ksenija, sve tri nekako čini mi se da imate svoje mišljenje, svoj karakter, svoj način zapravo funkcionisanja i razmišljanja. Ali ono što mene zanima, ukoliko možeš bar to da mi kažeš, ukoliko ne možeš da mi kažeš ono što me konkretno zanima, to je, nije lako funkcionisati, s jedne strane koliko je olakšavajuća okolnost biti u grupi, s jedne strane je otežavajuća. Sve u životu negdje ima dve strane medalje. E sad mi reci, posebno tri žene,
Mislim, zamisli tri žene na jednom mestu. Koliko se zapravo vaša mišljenja razlikuju i kako zapravo funkcionišete kada dođe do mimoilaženja u nekim stavovima, pretpostavljam da do toga svakako dolazi. Pa sve tri imam svoje jake stavove i Znao volimo da sam. iskažemo svoje mišljenje. Mislim, sad ne znam u kom smislu mislite, ali U svakom. kada pričamo među sobom ili razgovaramo o nekim idejama, uglavnom svaka ima svoje mišljenje i svačije se mišljenje uvažava. I na kraju dana odluke nikad nisu naše. Mislim, naravno, naše se mišljenje uzimamo u obzir, ali uglavnom imamo tim koji odlučuje o svemu, ali naravno u procesu se vrlo dogovaramo svi zajedno. Dogovor kuću gradi, kako to sad lepo zvuči, kao da ste negde na samom početku, a ne zapravo. Ma ja i dalje insistiram na tim nekim naslovima i tim nekim senzacijama i skandalima, ali odgovor definitivno neću dobiti. Obećao sam Sanji, tako da Sanja, nema ništa da brineš, tehnika još uvek nas dobro služi, nećete još mnogo zadržavati, ali postoji još neka pitanja koja ću ti postaviti, tako da nadam se da ćeš biti prisutna na času. Ono što je veoma zanimljivo i interesantno, ja nisam imao prilike da posetim ni Banju Koviljaču, a kamoli da odem na Karibe, a vi ste imali prilike da tamo snimate i spotove. Kakva su iskustva kada je ta situacija u pitanju? Jeste, na Karibima smo imali naše prve nastupe, tu smo snimili naše prve spotove, naše prve pesme i stvarno nas veže nešto jako lepo i pozitivno za to ostrvo Saint Martin i eto je još jedna jako lepa stvar u našoj karijeri. Uzeo sam olovku koja ne piše, hteo sam nešto ovde sada piše, sada je sve apsolutno u redu. Pojavili ste se na Beoviziji, pa onda kao pobednice, čini mi se, Beovizije, stekli ste i to pravo da nas predstavljate i na Eurosongu. Zanima me iskustvo. Ono klasično novinarsko pitanje, kada se pojavite na festivalu ili kada se pojavite na Euroviziji, kada predstavljate ne samo svoju muziku i svoj stas i glas, već predstavljate zapravo zastavu svoje zemlje, u ovom slučaju Srbije, kakav je osjećaj? Mislim i na Beoviziju i na Eurosong. Tako je, mislim, ta Beovizija, generalno naše učešće na Euroviziji, doduše u tom periodu se desila i epidemija sa koronom i malo nam je usporila radove, ali mi smo u svakom slučaju prezadovoljni što smo uopšte imale priliku da našu zemlju predstavljamo na tako renomiranom takmičenju. To je jedno iskustvo koje, mislim, meni nije neponavljivo, ali u svakom slučaju baš mi je drago što sam mogla da iskusim to ponovo sa grupom i prosto, nemoguće je rečima opisati taj osjećaj. E sad ću postaviti jedno provokativno pitanje. Ako već ne mogu da postavim ono što me konkretno zanima i da li ste se zaista razišle, pojavili ste se kao gošće na koncertu Maje Berović u Areni. Hurricane i Maja Berović, dve potpuno različite dimenzije, apsolutno za ne upoređivati. Meni je to apsolutno nespojivo. To je moje mišljenje. Pretpostavljam da negde za vas, kao za grupu koja je na samom početku, je veoma značajno da se pojavite pred tolikim brojem ljudi, ali sada kada ste stekli toliku popularnost, danas da vas pozove Maja Berović, da li biste prihvatili da budete njene gošće i kako su zapravo iskustva sa koncerta Maje Berović? Pre svega hvala Maji što je uopšte pristala na to da mi budemo njena predgrupa u koncertu u Areni i to isto je još jedno iskustvo koje može da se meri sa Eurovizijskim. I ovi nismo, možda se nismo nekako latile toga da bi, ne znam, dobile neku prepoznatljivost. Mislim, ti ljudi jesu došli na kraju dana tu zbog Maje, ali svakako nam je prijelo što je to naš prvi javni nastup zajednički u Beogradu je zapravo bio i u Srbiji je bio kod njena koncerta. Vas tri ste milionerke i toga ste verovatno svesne, mislim na milionske preglede na YouTube-u kada je svaka vaša pesma u pitanju. E sad, konkretno ću te postaviti pitanje, kada bi se ti milionski pregledi na YouTube-u pretvorili u pravi novac, šta bi sa njim uradila?
To zaista nije mali novac. Imate toliko pesama, toliko milionskih pregleda i sad to kada bi se pretvorilo u novac, nisam ni ja siguran koji toliko voli novac, šta bih uradio, a šta bi Sanja recimo uradila sa tolikim novcem? Kad bi to moglo. Pa ne znam, uglavnom, verovatno bi neki novac se usmerio u humanitarne svrhe, to je, mislim, i dužnost nas kao javnih ličnosti i zabavljača da prosto budemo ti koji ćemo da pokrećemo ljudsku svest ka tome. Pa naravno tu možda i neke nekretnine, nešto što može da bude korisno za kasnije. Dobro, nekretnine bi svakako i ja. Snimili ste, toliko pitanja imam i onda gledam šta da postavim da ne dođem u tu situaciju da nam se prekine veza s obzirom da nisi u Srbiji. Snimili ste i pesmu koja je zapravo posvećena celoj situaciji koja nas je zadesila, čini mi se, pre nešto više od 2 godine, ako nema i 3, u pitanju je, pa mislim da ima i 3 godine, u pitanju je korona, nažalost. Tako da, zanima me nešto više kada je ta tema u pitanju, s obzirom da je vrlo, vrlo, vrlo specifična, bez obzira što nije nešto što je za radovati. Tako je, to je bila jedna od pesama koje smo snimile u Los Angelesu, u Universalovom studiju. Jedna nama jako draga pesma, zato smo i želele da prosto bude jedna od tih pesama koja će biti posvećena celoj situaciji koja nam se zadesila tokom epidemije. Kako izlazite na kraj sa, ja gledam da to sve onako upakujem u mašnicu, pa da to ne bude onako, zato sam ja rekao, vi ćete mislili na slušalce da će iz ovih finih pitanja svakako doći možda do nekih odgovora do kojih ne bi došli ukoliko bih konkretno postavio nešto. Ali zanima me kako izlazite na kraj sa skandaloznim pričama, neprijatnim situacijama. To je jednostavno neminovno i ovako u svakodnevnom životu kada se bavite nekim, ajde da kažem, uslovno govoreći normalnim poslom, a tek kada ste javna ličnost. Neminovno je jednostavno da su prisutni skandali, da su prisutne neke lažne priče, da nešto se mora demantovati, nešto ne. Mene zanima kako se vi nosite ili kako se ti nosiš ukoliko želiš da pričaš isključivo u svoje ime, ukoliko se pojavi neka neistina ili jel, neki skandal koji svakako nije ni malo prijetan za čuti. Ili ne daj Bože za videti. To je prosto deo posla i svakako da jeste nezaobilazno. Ali ono način na koji mi možemo da se suočavamo sa tim jeste da se zapravo ne borimo, već jednostavno da živimo, mislim, pre svega normalne živote koji ne moraju baš da usmeravaju na te skandalozne priče, a drugo da prosto, pa, ni ja ne znam nekako koji je način da se sa tim pomiriš. Prosto nije prijetno svakako, ali eto. Pominjao sam i negde na samom početku vaše karaktere, vaše različitosti, vaše sličnosti. E sad kad uzmeš onako i zamisli da ste se poređale onako sve tri, reci mi koliko se zapravo razlikujete? Zanima me to iz prostog razloga što ipak biti profesionalac zahteva i određene kompromise da bi se jela funkcionisalo i da sad ja tu ne govorim kao nekakav producent, ali biti u grupi nije ni malo lako. Kompromisi su nešto što je zapravo neizostavno i u svakodnevnom životu, a ponovit ću posebno kada se bavite javnim poslom, kao vi mislim na grupu. Tako da, koliko se zapravo vas tri razlikujete i kako funkcionišete u toj različitosti? Pa u stvari čar naše grupe jeste što zapravo svaka ima neki svoj pečat, svaka je svojstvena i različite smo na neke posebne načine i to je u stvari nešto što krasi našu grupu. Sljedeće pitanje od 1236 pitanja koje sam sastavio. Poslednjih, pa da,
Ajde, postavit ću to pitanje, pa makar dobio i odgovor šta si u horoskopu. U poslednjih nekoliko meseci aktuelna je priča da ste se kao grupa razišli, da ćete snimiti još nekoliko novih pesama, da ćete odraditi nastupe koji su unapred zakazani, da od septembra svako kreće na svoju stranu i o tome se i dan danas piše kao da je ne znam šta i kao da je ne znam kakav skandal raspasti se jedna grupa. Međutim, vi ste uspeli da i od toga napravite skandal. Mene, eto sad, kada bi mi ti odgovorila, znam da nećeš, da li je to priča koja je nametnuta upravo da bi bila deo skandala, pa ćete vi svakako nastaviti dalje da funkcionišete, ili ste se zaista, zaista razišle? Eto, ja sam postavio ovo pitanje, pa sad ti mi reci šta si u horoskopu, ja se svakako neću buniti, imaš pravo da kažeš ono što želiš i ono što hoćeš. Mi zapravo funkcionišemo kao grupa sve dok naravno to ima smisla za to. Za sada još uvek ne razmišljamo da jedna ide u solo karijeru, jer stvarno nam ide dobro, kao što možete i da vidite. Ono, izbacujemo pesme, lepo funkcionišemo i prosto mislimo da nema potrebe za tim. Sad ću ja da poverujem, sada će i slušalci da poveruju, ali dobro, sačekat ćemo svakako septembar mesec. Opet diplomatski odgovor i opet moj predlog da bi mogla da se baviš politikom. Najveći trač, reci mi, koji te je možda zaboleo na neki način, neki trač na koji nisi mogla da ostaneš imuna. Pa ono što volim da kažem i što nas uglavnom prati, što ljudi vole da komentarišu, jeste da zapravo mi nismo tu jer smo, ne znam, talentovane ili stvorene za ovaj posao, već da smo tu zbog nekih nemoralnih pobuda, ovi što je naravno daleko od istine. A sad da je, ne znam, koja vest izašla, da je nešto bila strašna, a da je pride istinita, ništa mi je to ne pada na pamet. Imate li neke međusobne tajne? Tri žene, tri devojke koje fantastično izgledaju, da li pričate o nečemu i da li su to neke priče koje onako ostaju samo između vas tri i to jednostavno ne zna niko sem vas tri? Ne očekujem da mi kažeš ni jednu tajnu, jer onda ne bi bila tajna, ali imate li neke međusobne tajne? Da li funkcionišete i po tom principu ili isključivo i samo profesionalno? Naravno da postoji, mislim, toliko vremena provodimo zajedno da mora, prosto ne može da se zaobiđe da se neke stvari ne dele, ali da, postoje, mislim, neke stvari o kojima samo mi pričamo. Nisam ni mislio da ćeš da mi kažeš neku tajnu, ali dobro, nema veze. Sam ću ja to već naredne srede, ja pokušat ću da dođem do neke druge članice grupe Hurricane, pa ću onda vidjeti kako situacija funkcioniše. Šalim se. E sad, za sam kraj, neću te više zadržavati, pošto znam da imaš obaveza, a i hajde da nas posluži još malo ova tehnika, koja nas neće poslužiti ukoliko nastavimo ovoliko da brbljam. Sad, pitanje koje svi pevači vole i tu sam da raspričaju, i to nije nikakav problem, zato što to je jedno oficijalno pitanje, ali ja sam rekao i obećao da ću postavljati fina pitanja, pa hajde za sam kraj, Sanja, da mi kažeš, kao grupa koja se raspala i koja će funkcionizati do septembra meseca, koji su vaši noviteti i planovi za budućnost? Što se noviteta tiče, mi uvek razmišljamo o nečem novom, znači uvek se razmišlja o nekim novim pesmama, projektima, ulaganjima, tako da vidjet ćemo šta će to biti u narednom periodu, i da znamo, ne bismo mogli da kažemo sada, ali u svakom slučaju ubrzo ćete biti obavešteni o čemu god da se nešto novo kuva kod nas. Dobro. Ja sam pokušao, nadam se da su slušalci uspeli, evo, prekinula se veza, nema, ja to kad kažem, to se jednostavno mora desiti. Sanja, svakako ti hvala što si se uključila u radijsko izdanje emisije Sve po spisku sa Škundrićem, i što je ovo svakako bio jedan presedan kada je intervju u pitanju, jer razgovarajući sa vašom menadžerkom, koja je izuzetno ljubazna, što je retkost, stižu pitanja. Žao mi je, Sanja Vučić nije
nije više tu, veza se je prekinula. Hvala što si mi izašla u susret i odgovorila na neka pitanja, a na nama ostaje sad da sačekamo septembar mesec ili možda koji mesec ranije, pa da saznamo zapravo da li ste grupa Hurricane zaista razišla ili je to samo bio marketinški trik, ali mislim da sam postavio i neka pitanja koje su ovako delovala fina i bezazlena, ali da se dosta toga moglo i izvući iz istih. Sanja, hvala još jednom što si bila deo radijske emisije Sve po spisku sa Škundrićem, s obzirom na to da znam da ne dajete intervjue i da je ovo bio presedan. Tako da, eto, bio to Hurricane, odnosno Sanja Vučić. A ovo definitivno nije kraj, zato što ćemo u nastavku programa čuti još tri njihove pesme. Slušamo Lopove, pa Hasta la vista i za sam kraj Favorito.